Ćao ljudi, sa vama Duksa i vi gledate još jednu emisiju YouTuber, gde ćemo zajedno da pogledamo neke od najzanimljivijih klipova sa interneta, sa domaće strane YouTube scene i zajedno unesemo pozitivu u naš lepi današnji dan. Ja sam se probudio jutros oko 9, sada je negde oko 11 sati i polako sam došao sebi i uspeo sam da se probudim, ali jedan dečko nije uspeo da se probudi kad ga je majka budila i dolazimo do našeg prvog klipa da pogledamo to. Alo, Dušane? Dušane? Šta ti je bre? Ti prna ruka, a? Alo? Dušane? Alo? Alo, udari glave! Dobro, nije ono udar, nije ono baš. Šta? Slušaj, nemoj da mu tako moče. A? Dušane? Dobre, sad aj. Jesi ti povraćao kupatilo? Alo? Jesi. Jesi? Što? A? Muka ti je to, kažeš. Šta? Muka mi. Muka ti je? Što ti je muka? A? Alo? Što ti je muka, bre? Alo? Dušane, jesi ti doveo garu gore? Ne. Nego? Jaš. A? Jare. Jare? Koji jare, majke ti mile? Alo? Nije. A? Zanimljiva scena mi je zato što se i on zove Dušan, moj imenjak, a nekako možda ovako ja izgledam posle svakog svog izlaska. Dobro, ne baš tako, ali jednom u 10 puta izgledam tako. A mi nastavljamo dalje, imamo onu staru dobru izreku, ko radi taj greši. Tako da neke zanimljive slash traumatične situacije na poslu koje su neki ljudi doživeli, ja sam skupio nekoliko klipova, tako da pogledamo to. Zadnjem sigurno nije bilo zanimljivo na poslu. Šta je uopšte očekivo da će da se desi ako pokuša da uhvati kamen od 50 kila, znači ono, ne razumem. Kad su već kod bacanja teških stvari, jedan strani youtuber Mark je bacio kola sa visine od ne znam 50-ak metara na trambolinu. Znači oni su napravili trambolinu koja mogu da bansuju kola i uspeli su to da urade, bukvalno svaka im čast, da pogledamo. Beautiful. Znači vidimo, oni su napravili ovu veliku platformu i trambolinu sa velikim oprugama, bacili kola, pa kola se uspela da skače po trambolinu. Genijalno, sad ćemo vidjeti iz nekoliko uglova kako je to izgledalo. I slow motion. Bacao svašta, ono, kuglu za kuglanje, svašta bi bacao na to. Ali kola, to je next level. Slow motion na kraju je bio genijalan, bukvalo smo mogli da vidimo kako su kola dotakla pod i onda su paf lansirana gore u atmosferu, ali atmosfera ono 5 metara. Uglavnom nastavljamo dalje, imamo čoveka koji je pojeo edibles. Edibles, za vas koji ne znate, je oblik THC-a, tačnije marihuane, što je kod nas ilegalno, u nekim državama jeste legalno i to se nalazi u nekim bubonicama, čokoladicima, kolačićima itd. I ovaj čovek je definitivno pojeo previše toga i zaboravio je kako da jede. Da pogledamo to.
Čimo kako se on muči, ne zna šta radi sa sobom. Nije mu dobro. Kao da je paralisan. Uf, drago mi je što mogu da pokrećem svoje ruke. Iskreno se nadam da to što je pokušavao da jede nije još jedan edibles. Onda bi se totalno ubio. A mi nastavljamo dalje. Imamo Australiju, koja je inače poznata kao država sa jako čudnim životinjama, od otrovnih do napada raznih kengura, što je u ovom slučaju u narednom klipu. Imamo kengura koji je napao kera i čovjek je pritrčao u pomoć i spasao svog kera na jedan presmešan način. Da pogledamo. Imamo čovjek trči da spase Kera, kenguru ga je uhvatio u čok. Idemo, drži ga u tom, čeka da se Kera preda. I onda pa, pa, onda kao šta je bilo, šta je bilo. Trying to throw hands, bro. I bam! Kengur stao, ništa mu nije jasno, šta se desilo. Dobio taj kroše. Ovo mi je najjači klip. The buck roof sees the odds stacking. Znači, još jednom u slow motionu pretrčava. Znači, tu Kengo pušta Kera. Zovno, bro, šta ti sad hoćeš, hoćeš tebe da uvatim ovako. Kaj, pustit ćemo Kera, on je nebitan. Ovaj protivnik mi je veći. I onda ovaj batica izgleda je trenirao neki boks, nešto. Spremao se za tuču s Kengurom. Imamo taj paf. I sa ovim klipom, ljudi, završamo našu današnju emisiju. Nadam se da vam je malo unelo neku pozitivu, da vam je izmamilo osmeh na lice. Ostanite nasmejani, ostanite na Red TV-u i mi se, ljudi, gledamo u sljedećoj emisiji. Ćao!